Andrija Mandić je višedecenijski borac za ljudska prava. Njegova borba za ostvarenje prava srpskog naroda u Crnoj Gori bila je čista borba za ljudska prava. Srpski narod u Crnoj Gori bio je svod svima drugima da ne dožive takvu segregaciju kakvu su Srbi doživeli od režima Mila Đukanovića. Đukanovićev režim bio je segregacionistički. I stoga mu ne treba dozvoliti da se vrati. Đukanović mora da bude poražen i potučen do nogu. Kada Đukanović bude potučen do nogu, onda će doći prilika da se Crna Gora pomiri. Andrija Mandić iskreno veruje u pomirenje. Iskreno veruje da će Crna Gora biti demokratska i stabilna. A te stabilnosti nema bez odlaska Mila Đukanovića u ružnu prošlost Crne Gore i čitavog prostora bivše Jugoslavije.